2, 1. Nisi lajko, pa lajkaj čovječe, sad ću ga kupit. Bože štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da hoću da zaštitite na ovom videu jedno 10.000 lajkova. Zašto? Zato što mi to možemo. Imam jedno brutalno iznenađenje za vas, a biste vidjeli to iznenađenje morate lajkati ovaj video i zaštitati subscribe ak niste slučajno. Čak, ej, vidiš, ti nije zašnito subscribe, molim te, zašnitaj. I, aj lajkaj, e, aj, i sad i ti lajke, e, dobro, sad ste lajkali. E, sad ću vam pokazat, znači, e, za 3 sekunde, ali može? 3, 2, 1, lajkaj video, ček, došao na, lajkaj, e, tak, e, sad kad si lajko, sad ću ti pokazat, ajmo iz početka. 3, 2, 1, bum, štitri moji, gledajte, ovo je najjače dukse, znači, to će najjače mrč, sam htio reći, ali najjače brutalno, brutalno dobre majce, točnije dukse. E, čak, imaj majca, nemoj ti brinuti, ima ova štitri majca, znaš, kidalica. Ako želite štitri moji, imat ćete prvi link da možete naručiti ove brutalne majce. Zamisli naruči nekom svome podbor da staviš ovakvu brutalnu duksericu, gledaj kako brutalno izgleda ova ninja. Znači, kidalica. Ja nemam duksu, razumiješ me, jer mi još nije stigla. Ali kad stigne, pokazat ću vam, znači, brutalno. Tako da imate vremena naručiti ovo iz sebi podbor. Ili pišite Djeda Mrazu, Djeda Mraz će vam donest, razumijete me, link prvi u opisu, a sad šnitri moji, idemo u video. Evo šnitri moji u samom Brawl Starsu, znači danas je jedan divan i snježan dan, tak da brzo lajkajte video. Evo vam se sviđaju dukserice, pišite mi dolje u komentaru, baš me zanima i ova kamera mi se jako sviđa što se trese, baš se trese, nije dobro, ali uglavnom šnitri moji. Danas nam je napokon stigo skin u shop koji smo svi jako, ali jako dugo čekali, tak da mislim da je vrijeme da kupimo ovaj najbrutalniji skin za Maxa, najcute skin u igrici, jako, jako brawlera, tak da nećemo puno dulji štitri moji, ja znam da želite vidjeti ovaj skin. Uskoro se sprema jedan brutalan giveaway štitri moji, tak da brzo trknem moj Instagram, brzo me zapratite jer ćete moći osvojiti. Neću pričat ništa. I onda se bacamo da kupimo novog skina za Maxa i točnije ovo je Kuni Max, kuni. Konnichiwa. Ajme majko moja, stiglo 170 gemova, ja sam sada na 202 i sada šnitri moji. 3, 2, 1. Nisi lajko, pa lajkaj čovječe, sad ću ga kupit. Idemo, opa, kad si lajko, evo ga. Šnitri moji, novi skin za... Znači, koliko je cute skin, baš me zanima koliko će ovo biti brutalo. Idemo, znači, Maxa odmah odabrati i krenemo sa... Kuni Max imamo... Isuse, koliko imam skinova za Maxa, vidi ovo, za Max. Max je žensko, ja sam poravio. Ali Max je brutalna. E sad da vidimo koje mape imamo, da vidimo koja je heist i ova. Mogli bi heist odigrati. Ajmo probat heist. Ja inače obožavam heist. Heist mi je jedan od najdržih modova. Zašto? Zato što heist doslovno jako kratko traje. Znači, doslovno u jednoj minuti možete završiti game. Ma i manje od jedne minute, ali malo je veliki. Vidi ovo koliko je zapravo velik. Max, koliko je zapravo velika. Dobro, kad se nemoj auto ima toliko čovječe, niti dobro. Dobro, e, ide kad se. Čekaj. Dobro. Okej, okay, idemo ovdje. Čekaj, morat ćemo se prebaziti, čekaj. Dobro. Oni ne znaju šta ja radim. Moram se ubrzat, tako da odem tu. Vraćam se ovdje. Okej, okay, ubili smo ovog. Dobro, čekaj. Sad će me vratit gore. Da se napravio. Ne, laži, kad se ti si lud. Dobro. Ček, tu ću se vratit opet. Nekako me Colt skužio, znači kralj. Ko je znao je šta radi, kad se fan je budala, razumiješ me. Čekaj, sad ćemo mi, aj stisnemo YouTube. Ajde. Dobro. Idemo, ne, bježi ovdje KC, bježi i ovdje. Do, ujo, što sam napravio, čekaj, ovdje ćemo stati, valjda me neće skužit. Dobro, okej, okay. dobri smo, nismo loši. Pustit ćemo da ovaj puca, da oni mene ganjaju, dobro. Tak da me Spike ne može pogodit zapravo. E, ubili smo Spajkića, Spike, au, sorry, so.
Idemo, idemo završit game i lagana pobjeda, šniteri moji. Znači, ovaj Max je prejaka. Baš izgleda ogromno naspram svih ovih brawlera. Baš je ogroman skin. Nekim slučajem se desilo da smo slučajno primili gol, zašto KC nije bio u igrici. Nešto mi se desilo, ali nema veze. A, mi ćemo to, mi ćemo njima vratit, razumijete me. Ček, sad ćemo njima vratit. Ijo, vidi ovo budalo šta radi. Dobro, čekaj, ova puca bez veze. Jo, bježi. E sad, ja ću napunit basic i idemo direkt na ovu Ems. Tako da Ems riješimo to. I sad ćemo Bibi. Bibi, dođi vamo. Sad ću ja tebe napunit, znači neće ti bi dobro. Pa nisam ja Vuk. Neću ja te pozna, pa ja. Bježi od mene, evo ti bomba. A evo, umri, čovječe, hoće umrijet. KC, pa de, zabitem. Vidi ovo. Pa ljudi moji, s kim ja igram, sa kim, sa štim. Nije mi dobro. Gol. Ostane joj 187 health-a, znači idemo na Ems, moramo, znači Ems, što bliži smo Ems, neće nas moći tako brzo ubit, što je jako dobro. Bravo, dodaj. Evo ti brzina, legendo, ja ću sad ovu ubit. Joj, zašto auto imam? Jao, nije mi dobro, nisam ovo trebao napravit, ček. Dobro. Okej, dobro. Oni su tu, jao. Skoro nam zabila gol, žena. Imamo 39 sekundi, 38, 37, moramo zabiti gol. Znači, dodajem njemu, dodajem. Pogađam, uzimam u, super. To, ide gol. Znači, šnitri moji, vodili su 1-0 od prve, toči od 10. sekunde gejma. I mi sada ovo okrećemo. Čim se završi? Dobro, kako je Max jaka. Juj, što ja to volim raditi, razumijem. Nije mi dobro. E, ovo sad ne smemo. Ne, dobre. Ne, nećeš mi. Ne, kako je mene sad uspjela. Ne, problem je što ova ima ultu. Znači, pa ovaj bull. Ako ovaj bull zezne. Znači, ako zezne, evo zezne, već vidim. Dobro. Ne, nije uspio. Dobro, dodaj to, ide KC, ide gol, ide gas, ide lagano, gle, gola. Kako mi je dodao ovaj tik, znači, GG. Star player, lagana priča, ovo je bio jako težak game. Znači, trebam još dvojicu ubiti na Brawl Ballu, ali nema veze, to ćemo mi lagano riješiti. Idemo jedan showdown da vidimo. Idemo sad, šniteri moji, znači, idemo pokidat ovu. Znači, dobro. O, Taro, lijepa moja, Taro. Još imaš Andreja. Jao, ljepotice. Znači, ljepotice. Ali nemoj meni ti to radit. O, iskoristi basic, ajde. Dobro. Samo da iskoristi basic tamo. Dobro. Zašto auto imam? Čekaj. Kako? Andreja, nemoj to radit. Ne! Umrla sam. A dobro, ja sam 2 trofeja u plusu, točnije onaj minus 1, plus 1 sam trofej, šniteri moji, fali mi 6 trofeja za 21.700. Pa hajmo to onda pošnitat. Idemo jedan Bravo Ball bacit, čisto da dobimo te trofeje i da smo na 21.700 trofeja, mada nije to tak ni bitno. Ali čisto da se zna i da se vidi da se može flexat, razumijete me. Ko će umrijet? Dobro. Dobro. Sad će bac bombu. Dobro, čekaj KC. Nemoj ti KC. Sad idi na njega. Nije mi dobro. Ima dovoljno prostora za njezine kartice, baš je jaka. Tako da. Dobro, ne znam zašto ja to koristim. Nećeš to radit, legendo. To meni neš prodat. A, ne. Ne, nisam ti ja od juče. Ne. Nisam ti ja od juče. Pa saš ti vidit. Dobre, sad ste vi vidli. Dodaj. Ma budalo jedna. Kak si mi to dodala? Sad si ja pucao, razumiješ me, nisam joj.
Nisam živi dao. Dobro, dobro, dobro. Oj, jau, kako je uhvatio frajer. Nije dobro. Čekaj, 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 idemo tam. Hoš umrit. Hoš, hoš, hoš. Oj, zaleti se unutra, čovječe, šta radiš? Ajoj, ljudi, šta oni rade? Ovi Brawl Stars igra... Jao, ovaj će me ubiti. Ovaj će me ubiti, idem se vratiti, teleport. Ne, ja se sad teleportam. Jo, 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 Tara me ubila, ne, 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 živote moj, živote, ne. A kako? Ne, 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 kad se možeš ti to? Kad se? Ne smiješ zeznut. Ne, dobro, sva sreća, sva sreća, sva sreća, dobre. Znači imamo 22 sekunde. Ovdje nam se nalazi protivnik, ja mislim u pušu. Dobre, dobre. Dobre. Dobre, kako sam ih poskidao, dobre, de? Ne, pa de ubite ga. Ne, čekaj, čekaj, čekaj. Kakav gol, ljudi moj. Ali ja sam i dalje star player. Ja sam baš kevio, evo, emisiju smo riješili, ubi 9 protivnika i evo ga na 21.720 trofeja, 40 rewarda imamo, znači na 40. smo levelu, točnije tiru. S time koliko ne igram, šnitri moji, pogledajte, opće ne igram Brawl Stars, malo sam si dao odmora jer je puno sam joj igrao prije. Tako da eto, došli smo sad već do kraja samog videa. Ja se iskreno, šnitri moji, nadam da ste vi uživali ovom videu. Ako si došli do ove minutaže, napiši da si... da si došao ovdje i da ti je bilo super gledajući ovaj video. Ako je to istina, meni jako drago. Mi se čujemo i vidimo u sljedećem videu, a do tada znate i sami. Sjedim ja u kutu, pijem kafu vruću, kad ono kompjuter zapalio mi kuću.